Kanal Eksplozija vam prikazuje. U belu kuću ušla je Isidora, Vladimirova devojka. Mina pobegla uplakana. Na imanje je ušetala porodica Vladimira Tomovića, a uz njih došla i njegova devojka Isidora. Odmah po ulasku Isidora je prišla Tomoviću i poljubila se sa njim pred Minom Vrbaški, koja je doživala slom i pobegla u spavaću sobu. Isidora nije časila časa, već je odmah iznela niz uvreda na račun Tomovićevog ponašanja. Ponašanje ti je grozno, ovo što smo gledali je katastrofa. Nisi jedini muškarac kome treba ovde zagrljaj, gledaj u mene. Oni su mlađi od tebe pa se ne ponašaju tako. Ne znam, da li ti je dala dozvolu ova tvoja, odbrusila mu je Isidora. Zatim su Isidora i Vladimir izašli napolje i ona je osula paljbu po njemu. Zamerila mu je mnoge stvari i rekla ako se još jedna greška ponovi da ne računa da će ga ona čekati. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.